poslednjih dve nedelje mi smo u intenzivnim razgovorima sa jednim investitorom koji je poreklom iz Turske, a koji ima svoju kompaniju ovde u Srbiji, u Velikoj Plani, sa kojom već određeni period pozitivno posluje. Prepoznali su Piročto po svom, ajde ga tako nazovem, konfekcijskom nasleđu, međutim i zbog toga kako funkcioniše sam grad i zbog strateškog položaja grada, i bili su, iskazali su jednu inicijativu i interesovanje da pronađu određeni objekat koji će ispunjavati uslove i standarde koje nalažu, ili tako, njihovi naručioci ove robe i kompanije za koje oni rade. Tu su tražili tu lokaciju, mi smo pomogli koliko smo mogli i na kraju su našli privatne objekte našeg Piroćanca, koji je vlasnik hala u bivšoj kompaniji Lola Sarlah u Pirotu preko puta kasarne. U toku je rekonstrukcija tih objekata, pribavljanje određenih dozvola, odobrenja, dokumenata, i tu lokalna samouprava izlazi u susret ovom investitoru i želimo da budemo proaktivni prema njima. I mogu da kažem da je dogovor već postignut, bez obzira što mi ovo još uvek najavljamo u formi inicijative, da kompanija Makaron, koja posluje u Velikoj Plani, koja posluje, sarađuje sa velikim kompanijama kao što su Lacoste i Moncler, bude ovde u Pirotu i zapošljava određeni broj radnika. Ideja je da se odmah 200 radnika zaposle, kasnije još 100, pa još više. Mislim da su uzeli oko 4900 metara kvadratnih prostora, i naš je zaista cilj da pored toga što imamo određeni broj ljudi na nacionalnoj službi za zapošljavanje, pomalo pomognemo i konkurenciju i kompetitivnost na tržištu rada u konfekciji, da jednostavno pokušamo da minimalna zarada više ne bude pravilo. Oni su obećali, to su njihove reči, ja njih citiram, da će da radnicima isplaćuju 20% više od minimalca, odnosno oko 40.000 dinara. I to mene zaista raduje. Da se možda malo grubo izrazim, dosta mi je više uzrečica poslodavaca: ako ti nećeš, ima ko hoće. Jer kako je radnik na tržištu rada, tako su i poslodavci na tržištu rada. Jer taj ugovor o radu podrazumeva i saglasnost radnika da radi kod nekoga, u zavisnosti od uslova rada, u zavisnosti od zarade, u zavisnosti od mogućnosti da napreduje u karijeri.